Naša pritvorska jedinica je tu godinama i koliko ja pamtim, nekoliko puta je već bilo reči o ukidanju te pritvorske jedinice, ali je nekako obstajala svih ovih godina. Ono što ja iz moje pozicije vidim, to sam jednom i naglasio, pre svega oko tužilačke istrage mogu da se dese veliki problemi, koliko se sećam od 2013. godine, se ona tako radi, dakle, da po njoj, ona postupa da se zatvorenici od granice iz Pirota voze za Niš, vraćaju, ponekad moraju da budu i prisutni u postupku prikupljenja dokaza, to sve poskupljuje celokupni postupak i stvara ogromne komplikacije, a da ne govorim što može doći do povrede nekih prava pritvorenika i u tom slučaju dolazi do povrede postupka i stvarno se sve to komplikuje, advokatura ima probleme, poskupljuje se postupak, rođaci, ljudi koji su pritvoreni takođe imaju problema oko poseta. U svakom slučaju mislim da to nije dobro za grad, mislim da je Pirot jedini administrativni centar okruga koji ima viši sud, a nema pritvorsku jedinicu. Međutim, kao što ste sami rekli, Uprava za izvršenje krivičnih sankcija, odnosno Ministarstvo pravde, je jedino nadležno da odlučuje o tome gde će pritvorske jedinice biti. Ono što ja vidim kao najveći problem jeste da nekoliko porodica jednostavno će doći u situaciju da mora da žive u drugi grad, jer se naši Pirotčani koji žive i rade u Pirotu, u toj pritvorskoj jedinici, verovatno raspoređuju u drugim gradovima da rade, i to je za mene jedan od najvećih problema, ne samo da selimo pojedince, nego možda selimo i cele porodice iz Pirota zbog toga. I kažem, to nikako nije dobro. Ja iskren da budem prema vama, sve ovo vidim kao određenu vrstu poraza, ne grada, zato što grad nema nikakve nadležnosti, već jednostavno poraz logike, ali verovatno ja iz moje pozicije nisam u stanju da logički sagledavam posao i postupke koji se vrše pri Upravi za izvršenje krivičnih sankcija, te ostavljam njima na odgovornost što se to dešava. Verovatno oni ljudi imaju svoje razloge, mi ovo vidimo kao jedan nepraktičan potez, blizina granice je u pitanju, imamo puno krivičnih dela koje se otkrivaju na granici, ali opet kažem, grad je tu zaista nenadležan po tom pitanju i nadam se da će neko ko odlučuje o tome ponovo razmotriti svoju odluku o tome i da se pritvorska jedinica u nekom trenutku zaista vrati ovde i da nastavi svoj posao kao što i do sada se odvijao to. Dobro, za sada je situacija takva kakva je. Da li postoji mogućnost za otvaranje drugog zatvora, jer smo, mi čini mi se, imali takve neke informacije od gradonačelnika u nekom prošlom periodu? Vidite ovako, čak i da postoji inicijativa za to, ta inicijativa nikako ne može da potekne od grada. Znači, Ministarstvo pravde je prvo i poslednje nadležno da odlučuje o tome gde bi se gradile pritvorske jedinice i zatvori. Grad će uvek izaći u susret kada je nešto svrsishodno za grad, ali nikako mi u okviru naših nadležnosti ne možemo da donosimo odluke takve vrste. Ukoliko ministarstvo zaista misli da je potrebna pritvorska jedinica ili zatvor na teritoriji grada Pirota, mi možemo da odgovorimo time što možda možemo da se uključimo, da zajedno pronađemo lokaciju koja je za to odgovarajuća, da pomognemo u nekim administrativnim procedurama, u građenju ili tako nešto koliko se to od nas zahteva, ali definitivno okvir svojih nadležnosti nam je jasno poznati, javni objekti takve namene su isključivo do države. Grad je uvek odgovarao državi na molbi, na zahteve, kao što i država odgovara gradu, i tu nema nikakvih problema. Ja nemam informaciju takve vrste, bilo bi mi drago da takva inicijativa dođe, grad će sigurno odgovoriti, ali o tom potom.